Edi Rama jeste izjavio da je Otvoreni Balkan ispunio tu svrhu, ali moramo pogledati negde širi kontekst i ponašanje svih drugih političara. Činjenica je da sve te regionalne inicijative u poslednjih desetak ili više godina su vrlo bezobalne i nedefinisane i da balkanski političari u stvari birkaju ono što im je zgodno da podrže ili da odbiju iz tih inicijativa. I Otvoreni Balkan je imao neku svoju zaista dobru svrhu kad pogledamo, možda ne toliko konkretno, ali otvorio je trgovinu između Albanije i Srbije, otvorio je turizam, povećao je poverenje između Srbije i Makedonije zajedno s nekim drugim akcijama kao što je, sećate se, vakcinacija, rešenje spora oko crkve, pa je tako u nekim anketama prošle godine Srbija izbila na prvo mesto među makedonskim građanima kao najprijateljskija zemlja, što je uspeh za dve susedne balkanske zemlje. Isto tako Edi Rama se referisao na ovaj berlinski proces, ali činjenica je da ni berlinski proces nije baš imao neke velike uspehe za sad već skoro 10 godina svog postojanja, osim neke omladinske saradnje, saradnje NGO sektora i sl. Naravno, svi ti paralelni procesi, i berlinski, i otvoreni Balkan, i setimo se, energetska zajednica i transportna zajednica koji se stidljivo pomaljaju, su nažalost posledica toga što zapadni političari, odnosno Evropska unija, su u strahu od sobstvenih glasača da jasno utvrde agendu prijema Zapadnog Balkana u EU, jer posle svih ovih kriza strah je za svoj, jel tako, politički status, rejting na izborima, da vi u nekoj zapadnoj zemlji kažete ok, sad ćemo da primimo još 6 novih zemalja u Evropsku uniju.